Gospodine Veljoviću, i ove godine vaša kompanija je uzela aktivno učešće na Sinergiji. Na koji sve način podržavate ovogodišnju Sinergiju? Osim generalnog sponzorstva, u ovom slučaju naša je namera da stručno i ostalo javnosti stavimo do znanja koliko su bitne ICT tehnologije za razvoj Srbije. Nažalost, u ovom finansijskom trenutku mnogi projekti su zaustavljeni, ne mogu da se pronađu adekvatna finansijska sredstva, ali mi smo odlučili da baš sada i u ovom trenutku dajemo apostrof na potrebu postojanja IT industrije i razvoja informatičkog društva. Ono što je posebni akcenat u celoj priči jeste to da neke ankete koje smo imali prilike baš jutros da čujemo u medijima jeste da je u poslednjih godinu dana 7000 mladih ljudi napustilo Srbiju. To je nešto što je propast za ovu državu i mi svojim aktivnostima i angažovanjem na ovoj Sinergiji i uopšte želimo da pokušamo da utičemo na društvo i državne organe da se takve stvari smanje i da se takve stvari ne dešavaju. Pretpostavljam da ima i neki predavača, da postoje neke teme koje vi ovde pratite. Šta bi istakli kao najinteresantnije od samog sadržaja, od ovog dela koji je, da kažem, tehnički? Pa, očigledno da je Windows 8 nešto što je, da kažem, osnovni kostur oko koga se cijela Sinergija ove godine gradi. Mi smo naš doprinos dali u oblasti smart meteringa i energetske efikasnosti. Imamo rešenja koja smo radili već godinu i po dana, radimo na Azuru kao servisnoj platformi i želimo da ovoga damo, da kažem, tu jedan deo u public sektoru na nekim aplikacijama koje smo mi radili i razvijali za grad Beograd i drugi državni organi. Da li ste imali prilike malo da osetite atmosferu u hodnicima, u holu, u ekspo delu, kako protiče Sinergija sa onog aspekta druženja, korisnih kontakata, neki komentar na to? Ove godine smo se trudili da malo izmenimo i koncept Sinergije, koliko smo to uspeli, kazaće sigurno ankete na kraju, ali smo se potrudili da ovoga puta malo izmenimo ekspo zonu, videli ste da je ekspo zona u ovom većem delu, tako da primetno je, iako se dosta šeta sa jedne na drugu stranu od predavanja do ekspo zone, da je tu malo više komunikacije, malo više ljudi, malo više networkinga i smatramo da ovaj koncept ovakav nije loš. Ono što je zamerka organizatoru, možda smo mogli malo više da se potrudimo da više kompanija bude prisutno u ekspo delu i da više kompanija uzme učešća u ovogodišnjoj Sinergiji.